Dan polja Selsem soje okupio je mnogobrojne posetioce koji su mogli da vide preko 10 sorti ove uljarice priznate kako u našoj zemlji, tako i u Evropskoj uniji, Italiji i Ukrajini. Mnoge su još u fazi ispitivanja na oglednim napretkovim poljima gde je primenjena puna agrotehnika. Najranija sorta vidra je već pokošena sa prinosima 3,2 tone po hektaru. Sigurno će biti prinosi ove godine daleko, daleko iznad proseka. Kažem, klimatske prilike, odnosno pre svega raspored padavina je išao na ruku. Seme je izvanredno krupno, što je, ako se tome doda, odgovarajući broj mahuna, visina, broj semena po mahuni, sve je išlo u korist dobrog prinosa. Individualni proizvođači soje još nisu krenuli sa žetvom, ali kažu da su prinosi dobri. Biće dobra, obećava. Cena se još ne zna, a predavat ćemo u kooperaciju. Nismo radili još ništa, a koja će cena biti, ja ne znam. Mislim da se vrti tu da će biti negde oko 40 dinara i mislim ako bude 40 dinara za zemljoradnike sa PDV-om, da će to biti sasvim solidna cena, daj Bože veća, ali prinos očekujemo dobro. Natalija Kurjak, direktor marketinga Victoria Logistik, zagovornik tri modela plaćanja, kako je to u zemljama Evropske unije, na prezentaciji Selsem programa saopštila je trenutnu cenu soje. Trenutna cena soje, evo, na današnji dan je 311 evra po toni kada bi se prodala. To znači, pre 10 dana je bila 328. Jako je važno da onda se razmišlja kako će da proizvođač svaki utiče na svoj smanjeni rizik i na cenu svog proizvoda. Ono što moram da kažem iskreno je da su fenomenalni prinosi. Sorte soje koje Delta Agrar uzgaja na imanju Napredak u Staroj Pazovi danas su priznate u Rumuniji, Hrvatskoj, Bugarskoj, Ukrajini, Rusiji, Moldaviji i Italiji. Ukupne količine ovogodišnjeg roda naći će mesto kako na domaćem, tako i inostranom tržištu, na čemu će kompanija u narednom periodu intenzivno raditi.